Dobro veče. Malo sam vas prepao, izvinjavam se. Povučite se za uši, izvinjavam se još jednom. Trudit ću se da budem na 6. Dobro veče. Začekao sam da sunce zađe. Iako smo mi svetlo, oni su tama. Volimo sunce, naravno, koje nas greje, ali ovako je mnogo bolje se vidimo. Još jednom dobro veče, uporni građani i građanke. Dobro veče, Beograde. Dobro veče, Srbijo, dijasporo, vasiono. Hvala vam što ste ovde i po ovom najtoplijem danu. Dole je 56 stepeni, verovali ne, ja sam merio. 56 stepeni je bilo do pre 15 minuta ovde na ovom vrelom asfaltu. Nedelja iza nas podsjetila nas je zašto izlazimo na ulice i zašto ne odustajemo. U nedelji iza nas videli smo ponovo da ova vlast štiti kriminalce i vlasnika najveće fabrike droge u ovom delu sveta, a proganja časne policajce koji samo žele da rade svoj posao. Kako se onda možemo nadati da ćemo sa takvim ljudima uraditi sve što je u našoj moći da sprečimo nove tragedije? Kako se tome možemo nadati u državi koja na tako važnoj bezbednosnoj funkciji ima čoveka koji se nalazi na sankcijama velike svetske sile? I ne, nisu nama potrebni Amerikanci da nam to kažu. Građani Srbije već više od 2 meseca traže smenu ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića. I šefa BIA Aleksandra Vulina. A sve što tražimo je da se osjećamo bezbedno u ovoj zemlji koju volimo, da se poštuju zakoni ove zemlje, da oni koji imaju odgovornost nose posledice, da sva deca imaju fer šanse da ostvare svoje snove i da nas niko ne proganja samo zato što časno radimo svoj posao. Pa zar mnogo tražimo? Zar ih to toliko plaši? Da! Samo tako se možemo nadati Srbiji bez nasilja i zato nećemo odustati. Tako je!